Ovo je recept koji morate probati. U pitanju su punjene paprike bez prethodne pripreme, sve se sprema u rerni. Najpre uzmite jednu šoljicu od 200 ml u koju ćete sipati pirinač i zatim ga stavite u jedan tanjir i dobro isperite sa toplom vodom, a potom ostavite u toploj vodi da odstoji. Za to vrijeme spremite luk. Ja sam ovdje imala jedan prazi luk, a vi možete upotrebiti i jednu manju glavicu crnog luka, zavisno od toga šta imate. Sada je potrebno spremiti 2 češnja belog luka. Ja ću ga malo usitniti u ovoj mojoj rendi. I ovdje sam spremila 400 g svinjskog mlevenog mesa. Uvek tražim da mi duplo samelju u mesari. Od začina dodajem kašiku suvog začina, malo slatke mlevene paprike i malo bibera. Sada ću sve to dobro da sjedinim kako bi meso upilo sve ove fine i ukusne začine. Unutra dodajem jedno jaje, a zatim i prethodno spremljen prazi luk kao i beli luk. Ovaj recept je izuzetno brz i vidjet ćete koliko je sve ukusno. Odstojao je pirinač, pa ćemo ga isprati i dodati u smesu sa mesom. Dodajem jedan čep jabukovog sirćeta i ovo je jako dobro kada spremate meso iz rerne mleveno, zato što će biti jako mekano. Dodajem sve po jednu kašiku, bosiljak, origano i mirođiju, vrlo malo dimljene paprike i malo paradajz sosa. Sada ću sve dobro da sjedinim, da se svi sastojci lepo pomešaju i verujte mi dok spremate već jako lepo miriše ova smesa. Na kratko je odložite sa strane. Ovdje sam pripremila babure paprike, možete i neku drugu vrstu paprika. Dobro sam oprala, očistila sredinu i sada ih sečem ovako na polovinu. Uzimam tepsiju dimenzije 20 x 30 cm i za početak ću sipati 100 ml paradajz soka koji ću malo da posolim i da dodam od začina, bosiljak i origano. Ovako malo ću da to sve promešam i sad ravnomerno rasporedite paradajz sok i počinjemo da punimo paprike. Kao što vidite, ne morate unapred da dinstate luk i meso, sve je odmah spremno. Filujte paprike sa ovom smesom koju smo pripremili. Kada dodate ono sirće i sve te sastojke, pomoći će da meso ostane jako mekano tokom pečenja u rerni. To je neko moje iskustvo do sada. Napunite sve paprike. Ja sam ovdje imala ukupno 6 paprika. Kada podelimo na pola, to je 12. Sada ćemo da spremimo paradajz sok. Ja sam u ovom slučaju sipala 300 ml paradajz soka. Malo ću još posoliti i dodati začine iste one po mom ukusu. Plus ću dodati još i malo celera. Obožavam da koristim začini. Stvarno doprinosi izuzetno lepom ukusu. Pa koliko naiđete na celer, suvi obavezno ga kupite. Zaista će svako jelo da upotpuni. Sada ovaj paradajz sok prelite preko naših punjenih paprika i za kraj još odmerite nekih 150 ml vode i pospite preko. Meni je bila dovoljna ova količina tečnosti da se napravi fini sos, a vi ukoliko želite malo tečnije, onda dodajte više vode. Paprike su se pekle tačno sat vremena. Prvih pola sata pekla sam na temperaturi od 200 stepeni. Potom sam, kao što ste vidjeli u prethodnom snimku, prelila malo sa sosom kako bi meso i od gore ostalo mekano i nastavila još pola sata da pečem na 180 stepeni. Kada je prošlo tačno sat vremena, rernu sam isključila i ostavila 10 minuta u tako toploj rerni. Nakon tog vremena naše paprike su spremne i kao što vidite jako su ukusne, veoma je aromatično, jelo jako lepo miriše, a fino je jako i ukusno. Vidite da sad pokazujem kako sečem paprike, iako zaista nije potrebno da ih sečete, možete slobodno sa viljuškom, toliko je meso mekano. Obavezno isprobajte ovaj recept ukoliko niste pravili ništa slično. Posuću ovako malo sosa. Napominjem, ukoliko želite da to bude malo tečnije, samo dodajte više vode. Zaista je ispalo jako
ukusno i fino. Nadam se da vam se ovaj recept dopada, obavezno ga isprobajte jer je jako brz i jako ukusan. Hvala vam što ste pogledali video, javite mi utiske i ljubim vas sve puno.